Gazda, je li u redu pazar? Pošto moram da idem. Dobar, pazar, dobro, sve, evo, dobro. 1.500, 1000. Ma bilo onako poslije. Ja, dobro. Ne. Dobre, pare. Dobro. Jebo ga. Daj mi, Evo ga žita i pajač. reci samo za ovaj rasvod. Šta je bilo? Šta je za ovaj rasvod? Hoćeš? Trulek. Dobro, trulek, dobro, mlijeko, dobro, okej. Šta je ovo 0,25 knjižara? A to ova hemijska, ba prestala mi rad, pa sam kupio onaj uložak tu u knjižar. 0,25. Ja, 0,25. 25 fenika. Ne. Što? Ja, 25 fenika. Juče ja po 15 feninga kupio. Dobro, nećemo gledati 10 fenika. Pa zbog takvih ja Kiri platimo.